Danas smo na 13. međuvladinoj konferenciji u Briselu, naša delegacija predvođena premijerkom Brnabić, došli i imali priliku da otvorimo klaster 4, dakle u našim pristupnim pregovorima koji se odnosi na zelenu agendu i održivu povezanost, u okviru kojih su 4 potpuno nova spremna poglavlja koje je Srbija pripremila: transport, transevropske mreže, životna sredina i energetika. Ovo je, ja bih rekla, jedan dašak svežeg vazduha u proces evropskih integracija i Srbije, ali i dobra poruka i regionu, dobra poruka, ja bih rekla, i za Evropsku uniju, da je nova metodologija živa, da onako kako ispunjavate obaveze i sprovodite reforme, da će uslediti i konkretan napredak na evropskom putu, i mislim da smo danas potvrdili da je i Evropska unija bila ozbiljna u nameri da podigne kredibilnost i vidljivost procesa i na neki način predvidljivost procesa, ali i da smo mi bili ozbiljni u tome što smo prihvatili novu metodologiju, ne deklarativno, nego ozbiljno radili i potpuno se spremili da odgovorimo vrlo zahtevnim kriterijumima koje nova metodologija nosi. Otvaranje klastera 4 rezultat je jednog spregnutog i koordiniranog napora svih nas u Vladi Republike Srbije, dodatnim angažovanjem i političkim nadzorom, posebno nad procesom vladavine prava i od strane predsednika i od strane premijerke, jer mi radimo u sinergiji. Za nas su evropske integracije vodeća politika koju sinergijski i koordinirano sprovodimo. Drago mi je da su svi ministri prepoznali svoj deo obaveze i odgovornosti u ovom procesu i zato smo kroz jedan značajan rad paralelno na vladavini prava i pre svega reformi pravosuđa i ustavnih amandmana koje su zaista ključne za nezavisno i efikasno pravosuđe i čin samog raspisivanja i referenduma za 16. januar će puno značiti u ovom procesu i daljem procesu zaokruživanja reformi u oblasti vladavine prava i nezavisnog pravosuđa. I sa druge strane smo pripremali klastere za koje smo spremni. Kao što znate, Komisija je preporučila otvaranje klastera 3, inkluzivni rast i konkurentnost, i klastera 4, zelena agenda i održiva povezanost. Dobili smo zaista snažnu podršku država članica za klaster 4, jer to je tema koja zanima sve nas u Srbiji, koja zanima sve naše građane, ali zanima i Evropsku uniju i građane Evropske unije, i mislim da smo postigli zaista jedan dokaz da je prepoznato sve što smo radili, naša dobra namera i ozbiljni rezultati koji su iza nas, ali i mapa puta kako ćemo dalje zajedno sa Evropskom unijom i u strateškom smislu i u finansijskom smislu.